Samo ću vam ovo reći prije nego što krene ceo story time. Znači, New York je otprilike neka šestica, sedmica, iskreno. New York mi ništa spec nije bio. Znači, cool grad, lepo je za vidjeti... Čekaj da centra malo kameru. Cool grad, lepo je za vidjeti, ono, ima dosta stvari. Sve daleko, lepo je. Ali Miami... Miami je, braćo... Pa, znači, samo gledajte moju facu. Znači, moja faca će vam sve reći. Znači, Miami je trenutno 1/1 najbolji grad u Americi. Znači, sigurno 1/1 Miami trenutno... Evo, ja vam potpisujem, jako nisam bio u LA-u, ali vidim po vibe-u, Miami trenutno top 1 najjači grad u Americi, ako ne i u svetu. Majke mi, znači, nigde prvi put u životu da sam otišao u grad neki gde bih bez problema lagano mogo da ostanem da živim. Gde sam, čim sam došao prva 3 dana tamo, kad smo izašli to večer u klub, rekao sam, brate, ja bi ovde mogo da živim. Lagano. Lagano bi mogo da živim ovde. Ovako, znači, prvo smo, znači, kreće ceo put pričam, bukvalno sve. Krenuli smo 29. septembra, mi krećemo na boom, planirali smo da ćemo ići, ali nije sad bilo ništa kao toliko ono isplanirano, znali smo da ćemo da idemo. Mi krećemo, ustajemo, nažalost, avion nam je bio u 5.50 ujutru, našli smo mega jeftinu kartu, pričat ću vam troškove, sve da znate ako ikada budete išli, znači troškove vam pričam sve što se dešavalo tamo. Karta povratna nas je izašla 77.000 dinara, sad ću da vam kažem tačno RSD tu euro, koliko je to, 77.000 dinara je... 650 evra karta, otprilike, malo više, znači karta povratna sa koferima do 23 kilograma, što je vrlo jeftino, 650 evra povratna karta, ali nije jednosmerna, tačnije nije bez stajanja, znači odlaziš Beograd-Amsterdam i iz Amsterdama imaš presedanje do Njujorka, to je to, stižemo otprilike za nekih, pa rekao bih, mislim da nam je trebalo oko 12 sati do tamo, i posle 11 sati nazad, zato što se zemlja rotira u tom smeru i onda je brže vraćanje. Neka moja teorija, možda nije istina, ali brže smo se vratili. Možda je kraće trajalo presedanje. Nema pojma, ali ja sam istripao kao nati. Nebitno. I mi odlazimo. Odlazak do Amsterdama, super. Ja se plašim letenja. Ko prati streamove, to zna. Ko ne zna, eto sad znate, plašim se malo letenja. Iskreno, dobra turbulencija je bila između Beograda i Amsterdama, ali od Amsterdama do Njujorka nije bilo skoro uopšte turbulencije. Čes je bio u pravu. Znači, letovi prekookeanski letovi uopšte skoro se ne osjeća turbulencija. Kogod se plaši, ako ide na neki taj let, ja sam iskreno prvi put u životu sam letao toliko daleko, skoro uopšte se ne osjeća. Znači, bukvalno, eventualno ovako, evo, sad ću da demonstriram. Znači, ovo je turbulencija Beograd-Amsterdam. Znači, ovako sedite, krene malo da se trese, malo se desi to, ovo, ono, levo, desno, i to je to. Do New Yorka je bilo samo ovo, eventualno. Evo, ovako malo. I to je to. Ništa više od toga. I to se desi jednom u 3 sata. Let traje 7 sati, imaš ispred sebe TV, znači, možda gledaš filmove, imaju su najveće, stvarno dobri filmovi, možda gledaš filmove, veliki avion, tako da je zimljivo, dobiješ ćeve i dobiješ jastuk. Teo sam da ukradnem posle to, ali ne može, rekli su mi kao you have to leave this here. Teo sam da uzmem ćebe, što je najjače ćebe, ono nije loše bilo, neki Delta Airlines. Leteli smo Deltom, nije loše bilo, ja teo da ukradem, jebi ga, ne može. I hvala Bogu da je bilo ćebe i hvala Bogu da je Česa dao meni njegov duks. Jer unutra u avionu je ljudi oko... Pa, evo, bratu, 10 stepeni. Znači, 10 stepeni, ja zovem stewardesu. Hello, sorry, can you please... is this... Ja je pitao ovako, evo, kunevam se, istinita priča. Ja je pitam, sorry, is this normal AC? Kao, da li je normalno da bude ovaka klima? I ona kao, yeah, is it too cold? I ja kao, da, previše je hladno, logično, ono, smrzao sam se ko... I, mislim, nisam je tako rekao, ja sam rekao, yeah, it's too cold for me. I ona rekla, you're the first person that complained. Ja se kao prvi žalio, buraz, a u avionu, ono, znači... mi ovakva postala, ono, ko u pauka. Što bi baka prase rekao da istreku za Jumanji-a. I ništa, jebi ga ja tu iskulirao, ali nema veze. Stižemo mi u New York, a u New Yorku poplave. Sad ću da vam nađem New York floods. Stižemo 20, evo ga, tačno kad smo mi stigli, ovo se dešava u New Yorku. Okay. Evo, ovo se dešava u New Yorku, bajo. Znači, mi stižemo, ono, bato, nisam došao u New York, došao sam tebra u ono močvaru, znači šta je ovo tebra? Mi dolazimo, ne možemo da idemo metrom zato što je metro poplavljen, znači metro je, evo čekajte da vam nađem, New York floods metro,
Znači, ovo je bio dan kad smo stigli, ko me je pratio na story, on zna. Ovo je bilo tačno taj dan. Video za flooded subway stations. We've seen the scene. Ja, gledajte ovo. Gledajte ovo. Znači, brat je plivo s pacovima. Zaronio sam ono i plivo. Bukvalno, mi stižemo, mene zove, Česu zove Keva, mene zove sestra, si, jao, si dobro. Zato što mediji su preneli kao da smo mi tamo potonuli. Ceo grad je propao i kao, iskreno nije bilo toliko strašno, samo je malo bilo ono kao barice i to je to. Prvi dan, drugi dan je već sve prošlo, sve je bilo okej. Okay. Prvi dan mi dolazimo, ulazimo u Uber od JFK aerodroma, idemo Uberom do hotela. Uber je izašao $100, znači $100 Uber do hotela, što nije bilo mnogo, Uber je vozio oko sat. Ja mislim sat i po ti treba, sat vremena i 20 minuta, hotel nam je bio na Times Square-u. Sad ću da vam otvorim mapu tačno da vidite, znači, evo ga, Red Lobster i evo ga, ovo Šoka, znači naš hotel se zvao Šokard. Znači, ova svetla, kune vam se, moja soba je bila ovde, vidite ovo, tu gde prelazim, tu je bio moj prozor. Svetli mi ova buraz noću, znači, ne mogu da spavam. Dolazimo otprilike oko 3 popodne, ja u fazonu, brate, pući će me jet lag, bolje da ne spavam realno, a nisam ni mogao da spavam. Znači, svetla me pucaju, a dole, kune vam se ovde, ove ulice, znači, mi smo izabrali, mi kao lokacija, tebra, na Times Square-u smo, ide pun gaz, gledajte ovo, lokacija, sve top. Tebra, dole, ljudi se ubijaju, lik vrišti, neka žurka, batica govori, I will neki homelessi, tebra, pričaju o tome kako će, ne znam, ono, da pišaju na ulici. Lik se svađa s ribom. Ne možeš spavati, buraz. Ali bila je dobra izolacija, relativno, pa posle sam i uspeo da zaspim. Zavesa, ono, navukao sam je i kao, okej, okay, aj, nema veze, ono, uspeću nekako da zaspim, šta se radi. I izdržimo mi, ostanemo budni. Ja na silu, znači, moj prvi utisak u Njujorku, znači, sve ovo što sam vidio, ove zgrade i to, razumete, Times Square i cela ta priča, iskreno, bilo mi onako polovično, zašto sam bio pospan, ali gas je ono kad ovako uperiš gore glavu, mislim, podigneš glavu, bukvalno je gas, ono, iskreno, doživljaj je stvarno neverovatan. E sad, ko je fora? Nama je, meni tačnije, mnogo ljudi, sa svim ljudima s kojima sam pričao, svi su mi rekli, brate, ostaneš u Njujorku 10 dana, u Miami odeš ono 3-4 dana. Kune vam se, ljudi, Njujork, posle trećeg dana me smorio 300 na sat. Znači, Njujork, ono, cool je, vidiš grad i ništa spec, ali ova je bila priča. Pošto je nama hotel bio na ovoj lokaciji, znači, ova je bila priča, mi izlazimo ovako iz sobe, znači, ovako, bukvalno, samo da podinem malo kameru. Okej. Okay. Znači, ja izlazim iz sobe, iz hotela, tačnije, ono, na ulicu izlazimo, 500 ljudi prolazi u tom smeru. Homelessi te saleću odma. Znači, nema kao ti izađeš na ulicu pa kao laganci pa malo prošetaš do nekog. Ne! Nego, buraz, izlazimo, likovi me odma pitaju za dolar, dva, homeless neki, brate, se u gaće, lik ovako hoda, znači, gaće mu ono usta. Ne znam, neka žena tebra dolazi, mi odlazimo do Meka da jedemo, pošto bio nam je Mek odmah tu pored. Mi odlazimo do Meka da jedemo, žena me pita za $2, neka ono crnkinja, beskućnica, ono, neka, ne znam, ja. I kao, you have $2? Ja kao, nemam. I ona meni kao, then, isprozivala me riba kao, ona meni zapušavala što ja nemam $2. Riba, pa ti nemaš gajbu. Rekao bi je kući, ali ne može. Šalim se, nisam to rekao, naravno, nisam taj lik, sprdam se, ali ono, isprozivala me žena, bukvalno sam bio zbunjen. I posle toga dolazi još jedan lik u Mac, i pita isto, crkinja pita njega kao u fazonu, jel imaš $2, on i opet kaže nemam, i onda smo tu vidjeli da je žena luda, često ja smo skapirali. Likuša pita crnca za $2, crnac joj kaže nemam, ona ga isto iznapuša nešto, well, you broke ass, nešto, isproziva ga, razumete? Junko, i krene da je napušava i krenu da se svađaju te bra crnac i crnkinja, a on ono lik normalac, nije homeless, razumete? Ajde je homeless, pa kao da kažeš te bra ono, dva ludaka se svađaju. Ona luda, a on lik normalac i on je napušava. I sad ono, meni glupo se mešam, ali ono, dođe mi da kažem čoveku, te bra iskulire, bre, ono, žena nije ju dobro, vidiš da je na nekoj drozi ozbiljno, ono, ne, o, da se lupa samo pajdom, pa ajde, ko zna šta sve uzima. I on kao, yeah, i ko dolazi žali se ovima iz Meka, izbacite, ja ono, ja u fazonu, da se umešam, i Česa kao, nemoj, iskuliraj, i te bra, lik hoće da je nabode, hoće nabode ženu, čoveka, ono, žena bolesna, buraz, i takve situacije su se dešavale mnogo često, i zato mi se New York nije svideo, mnogo smo bili u centru grada, znači bili smo bukvalno ovde, a vidite, sve ove ulice,
Ne znam kako da vam objasnim koja je to gužva. Znači, neprijatna gužva. Ja sam mislio u BG-u je gužva. Ovdje, buraz, izađeš na ulicu. Evo, kunem se sad sa Google Carom ovim da prođem 30 sekundi, odmah bi vidjeli neku hitnu pomoć. Eno je jedna, ja mislim. Jel vidite? Znači, samo prolaze hitne. Evo, čekajte da vidimo vamo da li ima neka hitna. Nema. Znači, kune vam se, hitna pomoć na vatrogasci, na svaki sekund, neke sirene, buraz, a nima sirene, znate kako se čuju? Znači, nije kao kod nas, ono, lupam, 100 decibela, kod njih je, ako je kod nas 100 decibela, kod njih je 700.000. Znači, sirene zvone, ono, na najjače, odvrnuli su ih na maks, i tebra, zvoniti, buraz, ne možeš ni sa slušalicama da ih ne čuješ. Znači, neprijatno. Ono što mi se svidjelo u New Yorku jeste halal. Jeli smo halal guys, to je bila brutalna hrana. Inače, hranu nismo jeli nešto mnogo. Bili smo do nekog restorana, sad ću da vam vratim, samo da nađem taj restoran. Bili smo tu ovdje, odmah bukvalno smo išli. Margaritaville se zove, ako se ne varam, samo da ga nađem. Mi smo bili ovdje negdje na ovoj ulici. E, ovamo pravo, ima, evo ga, Margaritaville. Ovdje smo išli gore. I kao imaš lep pogled, vidite, sede tu ljudi kao ble, ovo ono. Mi sedimo, blejimo, razumeš, ono, hrana, sranje. Znači, Balkan ima 7 puta bolju hranu, iskreno, ovo je bilo dobro. Imaju picu za dolar, to mi se svidjelo, teo sam zato da snimim jedan dan sa $2 u Njorku, ali bio sam u fazonu tevara, realno, ono, koga boli za snimanje, idem da uživam. Tako da, probali smo i ovu picu, nije loša, bukvalno nam je bila ono tu, ima na svakom ćošku Smoker's World. Znači, ovo, ne baš taj lanac, ali svuda prodaju vutru. Kune vam se, ceo grad smrdi na travu 300 na sat. Znate koliko smrdi? Znači, ja nemam problem s travom. Pušio sam travu ranije, slušali ste vjerojatno story time, ko prati streamove zna. Duvao sam par puta u životu i kao, okej, kad prođem i kroz blok i to kad osjetim travu, nemam problem. Ali u BG-u ti se to ne desi skoro nikad, razumeš? Eventualno ako bleiš na Ceraku ili na Novom Beogradu, pa kao osjetiš neko vari i okej. Ali tebra u Njurku, pošto je tamo legalno, ljudi vare na svakom ćošku. Znači, na svakom ćošku crnci buraz zavare joint, ili crnci ili Meksikanci, uglavnom u 99% slučajeva njih oni vare, buraz na svakom ćošku. Znači, toko me nervirao taj smrad, već mi je postao smrad posle nekog vremena. Na svakom ćošku, znači, ljudi vare, buraz, baš je postalo neprijatno. Također, ono što je zanimljivo, na svaki ćošak ulice je mnogo bitan, zato što sve ulice u Njujorku su prebitne. Znači, Njujork vam je ogroman. I onda, evo kako da vam dočaram, možda najbolje. Ove ulice dole što vidite, znači sve te ulice su prebitne. Nije kao u BG-u ili u Sarajevu ili Zagreb ili Skoplje, ne znam odakle me gledate. Znači, u BG-u, Zagrebu, u Sarajevu imaš par ulica koje su jake. I to je to. U Njujorku svaka od ovih ulica ti ima nešto jako i nešto bitno. I svaka ulica je prebitna i u svakoj ulici možeš da nađeš stanicu za metro i sve. Znači, sve ove dole što vidite, čekajte da vam stavim samo full screen. Znači, sve ove ulice što gledamo su prebitne. Znate koliko je čudno? Zato je toliko ogroman grad. Znači, Fifth Avenue, skraćenica zato Ave, 38. ulica, 37. U svakoj ulici možda nađeš tipa McDonald's, KFC, svaka ulica ima tipa, ne znam, ono, svoje neke zgrade koje su prebitne. Znači, čudno je, baš je čudno, ono, kad dođeš tamo, bude ti čudno. I fore u tome što vi sad kad gledate ovo, vi mislite kao, aha, okej, okay, veliki je grad, ovo ono, ali nemate predstavu koliko je ovo. Znači, od ovog momenta, ovaj park ceo, evo, gledajte ovo koliko je, Česa i ja smo došli u Central Park, ok? Ušli smo ovde, to ste gledali na live-u. Mi smo peške odavde, znači od ovog dela gdje je moja strelica, išli smo peške skroz do ovde. I to, za to nam je trebalo, pogledajte kolika je to mala razdaljina, do ovog jezera nam je trebalo 45 minuta. Cijel park da pređeš, da bi došao do drugog jezera i onda tamo izati, treba otprilike oko 2 sata. Znači, vi ne znate koliko je to ogromno. I ja se smorio, ja rekao, ma buraz, boli me za šetam, ono, šište mi, treba da idem peške kroz cijel Central Park. Znači, odavde, od ovog Financial Districta do ovog dijela, do Central Parka, peške ti treba, brat bratu, nekih 3 sata, ne, 4 sata ti treba. Jer to ti djeluje malo na mapi, znaš, kad gledaš, kad odeš ka BG-u, znači ti kad odeš ovde, ti misliš kao, ok, Srbija, znači ono, djelo je lagano, ono, pređeš, dođeš u BG, razumeš, preći ćeš, lupam, ne znam, ono, znači ja odavde sada krenem preko Brankovog mosta i da idem skroz, ne znam, do ovog mosta, mi treba sat i po. I svo to vrijeme koje pešačim, ja ne bi prešao Central Park. Tako da tu mi je malo bio New York.
iskreno, malo je New York tu slomio, mnogo ima da se pešači. Ako ste taj tip turiste i volite da obilazite muzeje, meni je to cringe. Znači, ja sam došao tebra u grad, znači, ne da vidim znamenitosti, nego da, ono, rokam ribe i da izlazim u klub. Razumete? Znači, brat je došao napravi show. Znači, da ja sad idem po muzejima i da gledam tamo buraz, ne znam, da gledam, ono, znamenitosti grada, stvarno me ne zanima. Znači, hotel nam je bio bomba. Iskreno, ne mogu da se žalim. Znači, hotel smo platili cenu, i to ću da vam pokažem sve. Znači, na Bookingu koliko košta, sve transparentno. E, evo ih slike hotela. Da krenemo. Znači, hotel je bio oko 230 evra noć za sobu, što je jako malo za New York. Evo kako izgleda hotel, da vidite. Znači, ovaj znak svetli kjevu. Soba, ovo je soba. Znači, basic soba, imate krevet. Često ja spavam ovde, iskreno, respekt za krevet. Krevet jako udoban, meni se svideo. Spavali smo tu. Ovo je recepcija koja iskreno ne izgleda više ovako, malo se raspalo. Hotel, tačnije... tuš kabinu smo imali, nismo imali kadu, ali bilo je lepo. Baš je bilo ono lepo, iskreno. Soba je mala, ali je dovoljna. Znači, uglavnom ovaj hotel, zašto se koristi, to sam teo... Ja, čekajte, samo da probam da vidim da li ima to. Da vam nađem ko je odsedao ovo, isto u ovom hotelu. Samo sekund. E, evo kakav lik odsedao. Znači, ja sam se plašio svako veče da ne uđe neku sobu da me iska... Razumete? Znači, ja sam se plašio svako veče da ne uđe neku sobu da me... Te, bra. Jer ja sam bio u fazonu, brate, hotel, znači, realno bomba, nešto nije u redu, razumete, nešto mi neštima. Kad ono vidim, buraz, likovi, znači, Panjković škola, ono, Panjković mi bleju u hotelu. I onda sam skapirao, okej, okay, ovo neće biti baš jednostavna situacija, ali nismo imali nikakav problem, hvala Bogu, lik je, kao što vidite, bio 2019. Ono, ali sve u svemu, hotel je stvarno dobar, znači, stvarno je dobar hotel, nema greške. I stvarno jeftin, tako da smo prošli baš ekstra, baš sam se iznenadio iskreno, znači hotel je stvarno, što se tiče toga uštedili smo dosta, ukupno smo platili za hotel oko 1200 evra, ako se ne varam, malo više, 1400, 1500, znači uzeli smo 6 noćenja, ok. I sad, ja razmišljam kako ću da kupim laptop, jer moram da streamujem iz Amerike. Hoću da upalim streamove iz sobe. Testirao sam live u hotelu. Internet puca, sve radi. I sad na meni je da kupim laptop. I slušajte ovo, ovo je stvarno fun fact za ljude koji ikad budu u Americi, ako hoće da nađu live hack, da znate kako ide situacija. Znači, ja uzimam laptop i u tom momentu mi drugar koji živi u Americi kaže da postoji u Americi return policy. Šta to znači? Ti možeš da kupiš bilo šta. I kada to kupiš, imaš 30 dana fore da vratiš item, vratiš predmet koji si kupio, oni ti vrate pare. I ja skapiram, pošto ono, u Americi je sve skuplje, mogao bih da rentam za džabe. Znači, mogao bih da kupim laptop, dam im keš, koristim ga 15 dana i vratim im pre nego što odem nazad za Srbiju, ne moram da nosim nazad laptop i dobijem pare nazad. Je, znam da je malo gangarska fora, znam, ali je mnogo dobra taktika, realno. Doniram. Jesi kupio iPhone? Nisam. Što je najjače, ljudi, nisam kupio iPhone zato što je najjače od svega, znam da ćete da me prozivate sad, ali kune vam se, nemaju iPhone. Odeš u Apple Store i oni ti kažu, evo, bratu, kune vam se u Kijevu rođenu, nemamo iPhone. Kaže, moraš da poručiš i da čekaš tipa mjesec dana, nedlju dana. Ja rekao, bolj... Cene, proverio sam cene iPhone-a, znači cene kreću od 1100 dolara za onaj najjednostavniji iPhone Pro, iPhone 15 Pro je tipa 1100 dolara, onda sljedeći je 1200, 1300 i onaj sa 1 terabajt je 1500. Tako da nisu imali, teo sam da kupim to da dam na giveaway, nisu imali, ali iskreno pukao sam dosta para, dao sam na laptop oko 1500 dolara, znači laptop je bio ekstra i radio je live na njemu. Međutim, nisam live-ovo zato što sam čekao sam neke sponzore, ništa od toga nije bilo i onda sam bio u fazonu, ma ne moram da live-ovam, live-ovat ću kad dođem u BG, ne moram da, zato što nadam se da se ne ljutite na mene, nemojte da osuđujete i nemojte da se ljutite, ali morao sam da doživim, razumete, bio sam u fazonu, ako sad budem live-ovo, neću doživjeti možda u punom jeku. Da, iPhone-a nije bilo. Često ja, znači naš prosječan dan u New Yorku je bio otprilike ono, znači izađemo, šetamo 2 sata, jedemo, šetamo 2 sata nazad, izblejemo u hotelu i onda izađemo opet malo i to je bio ceo dan. Znači, New York je, iskreno, ako nemaš nekoga u New Yorku da ti živi ili to, da baš zna mesta, iskreno, New York je ništa spec.
ono, malo sam se razočarao, baš sam mnogo očekivao, ja mislim sam mnogo očekivao od Njujorka i kao lepo je prva tri dana i već četvrti dan si u fazonu, ok, brate, šta dalje da vidim, šta dalje da radim ovde, kao svaki dan je isto, ljudi trče na posao, ti prolaziš, oni svi su zauzeti, ti si lagan i onda mnogo je čudno, razumete, to je kao da dođeš, ne znam, očekuješ da ćeš se provesti dobro u nekoj firmi gde svako je za svojim kompom i svako radi. Ne možeš da se provedeš kad svi rade, ali kad dođeš na žurku gde se svi provode, logično ćeš se i ti provesti. Da vidite iz moje perspektive, znači... Ej, crni Spider-Man, ovo je malo rasistički. Gle kako je dobar kostim. Znači, okej, okay, Times Square, čisto da znate, ovo je Times Square. Times Square je toliko da ja vama ne mogu da opišem. E, znači, Times Square je smeće. Znači, i u bukvalnom smislu i u figurativnom smislu, Times Square je toliko loš da ja ne znam zašto se toliko lože svi na taj Times Square. Znači, na Times Square-u nemate ni jednog Amerikanca, prvo to da znate, znači sve su turisti. Druga stvar, svi hoće da vas skemuju, okej? Okay? Ovaj ovde Supermani, Spidermani, Batmani, znači svi hoće da vam uzmu $5 za sliku. Buraz, znači, ne bi ti dao ovaj dolar za sliku nikad. Retarde glupi, znači, sve, gledajte ovo. Znači, svi te zovu kao, yo, come here, want a photo, a svi su Meksikanci, razumete? Oni došli su tu ilegalno, znači ilegalno bleje lik u Americi i ajde radi neki pošten posao kao oni drugi Meksikanci što ono, znaš, rade nešto kao čiste ili ne znam, ono, peru prozore, neću sada bude rasista, ali razumete, kreneš od nekog normalnog, tevra, ono, skemuješ decu, razumeš, dete dođe, hoće se slika, on mu kaže, mali, daj $5. Mamu, ja i tebi i Spider-Manu. Znate koliko liče ovaj mini mouse? Došao je, gledajte ovo sad, ovo morate da vidite, znači česi dolazi lik, evo ga, ovo... Znači, ovog k***u treba bude blam, goreći u paklu 100 godina. Ovaj k***u, zašto? Lik drži natpis, piše mu free hugs, okej? Okay? Gledajte ovo. Free hugs mu piše ovde. Šta? Evo ga. Free hugs, nego ne vidis. Često se zagrli, gledajte sad ovo. Gledajte ovo, free hug, znači besplatni zagrljaj. Brade. The picture is only a small tip. Druže. Pa šta pričaš? Kakav small tip? Pa, kad je ovo rekao, ja bi k***er, kuneav se. Znači, lik kaže, for a picture is only a small tip. E te nije blam, šljamu, glupi, raspali. Slušajte. Ovo tip. Slušaj, a često se smorio. Okej, tip. Here. Only a small, da li je? Dolar, druže, tražiš za sliku, pa ka... Pa, brate, stvarno nije u redu. Ajde da nosi, razumete, da nosi neki, ne znam, ono, kosti medveda, pa kao, znaš. Ja izvrištao, uradio ga na foru, nerealno, te bra, nerealno. A traži dola. Brate, uradio. I onda imamo ove, čekajte da vidite, evo ih ovi, gledajte ove. Znači, ovi ljudi mene nisu pustali, brate. I have only two dollars. Gledajte ovo, uvatili su me u mašinu. Meksikanci. Evo ga, hit! Gle, oni te vataju za ruku, te bra. Znači, vataju te za ruku. Vatali su mene za ruku i u Majamiju. Ali vidjet ćete posle ko? Vidjet ćete, čut ćete posle. Mnogo, mnogo bolji ljudi su mene vatali za ruku u Majamiju. Hit you. Three. Okay. Gledajte ovo, svima im daje pare. Okay. Yeah, three. Thank you. I have no one. No. One, two for you. Te bra, spremila je tip joj piše u... U kavici, buraz, ne može to, brat. Koji laptop si koristio u Americi? Laptop je bio MSI Katana neki, tako nešto se zove. Naći ćemo, probat ćemo posle naći. Gle kako prose, gle ovo, brat. Znači, blam. Probao sam hot dog. Hot dog je ništa spec. Iskreno da vam kažem, hot dog je ono, okej je, solidan je hot dog. Bukvalno nikad u životu, izvinite, nikad u životu ne bih dao $6 opet za ovaj hot dog. Znači, a moraš da probaš kad si u New Yorku, ono, pun je gas. Šta smo još radili, ovdje smo gledali kačkete, ovaj lik, kad dođemo do ovog lika, za bajs, ja se plašim, se setim toga. Onda sprobali smo Prime je kod njih jeftiniji brda, ja gledam ovdje patike, ljudi plešu, ništa spec. Realno glupo. Evo ih ovi, znači, ljudi plešu, ono, ništa spec. I onda smo tu razmatrali kao, idemo ovim bajsom. I pazite, sad ću da vam objasnim sve kako se desilo. Česa je rekao, brate, pitao sam, jedan minut je jedan dolar. I ja rekao, minut dolar, to je bomba, razumete? Evo, cool, mnogo cool izgleda fora. Vozete, ono, puštaju ti ziku, ide gas. I mi nađemo lika, evo ga lik. Evo ga lik. U ovom liku se usta. Bro, if you ever watch this live, give me back my money,
fuck your mother. Ok, I'm sorry, nećemo baš tako. Give me back my money, you fucking scammer. Znači, lik mi je ukro nam je pare, bukvalno na slepo. Znači, lik mi je pokro lovu, nije trepno, ok. E sad, šta se dešava? Tehnički, moram da priznam, tehnički nije on kriv. Znači, zašto? Sad ćete da čujete sve objašnjenje iz prve ruke. Znači, on nam ovde govori... Central Park. Mi ga pitamo koliko do Central Parka. Evo mene ovde. What? Charge by time. But, are you good or are you fast? Charge by time, kaže, ok? Slušajte dalje. Rider. Često ga pita, are you fast rider? Da li brzo vozite, da bi se uštekao, naravno. I lik nam pokazuje ovde cenu, ok? Čekajte da vidim samo da se vidi cena. Evo ga, vidi se cena, gledajte ovo. Samo stavim full screen. 8.99. 8.99 information service fee, ok? Information service, i sad, znam da ćete da mi izvrižite od smeha, ali ja sam mislio, znači ja sam mislio da information service fee znači da nam on samo bilo šta kaže, košta $9. Znam da je glupo, ali ja sam mislio information fee je $9, a da nas vozi je dolar po minutu. To je bilo moje mišljenje, ok? A ovdje piše information service fee $9. Ok, i ja rekao, ma to je to, lagano, idemo. I lik nas je vozio 20 minuta. Ok, 20 puta 9, znate koliko je, ne moram da vam računam ništa. Znači, $180 nam je lik tražio. I što je najveće, video sam posle na TikToku da to rade, oni rade to generalno, a ti možeš da se cenkaš, ti možeš da smanjiš realno na $3 po minuti i to bi nas izašlo, razumete, 3 puta 20, $60 bi bilo fair da platim. I to je mnogo jer ono lik samo pedala, nema troškove, ali kao ok, $30 dam ja, $30 da Česa, malo vožnja po gradu, to je realno. Ovako smo i on i ja dali po 90. Što je nerealno, razumete? $90, tebra lik nas provozo 20 minuta, brat pedala. Odmah vam pokazat čim je trebalo plaćat. E, slušajte mene sad ovdje. 8... Oh, fee 8. Što znači information service? A kao, šta god da ga pitaš, košta $9. E, čujete mene, znači ja kapiram, šta god da ga pitaš, da bi ti odgovorio, moram mu platiš $9, jer moja neka logika je bila, ma ovo je Amerika, neće oni da pričaju s tobom ako im ne daš pare. Cash? Card, cash, no problem. Ajmo. Ju, kako me je zajebo Česa što je rekao ajmo. Jo, Česo, glupa. Jo, ovo je gre... E, ovo je last moments before disaster. Okej, Central Park. Kaže Česa ajmo. Znate koliko ćemo uzeti. A Česa je znao. Česa je znao. Stop os. Lower, yeah. Može bez muzike, ja se čujemo, aj. No music, nice. A gledajte ko radi ovo, gledajte ovo, sve neki migranti, tebra, prevaranti, oni 300 na sat, trebalo je da znam. Idemo, problem, idemo. A stvarno je lepo osjećaj kad seneš, kako je bilo dobro, vrate, kako je bio pun gas, vozimo se do Central Park, puštamo desingericu. Ovo je život, ljudi, voziš se, on ide između automobila, driftuje, turira ga, brat, pušta muziku, daj posle meni telefon. Ja puštam Ziku, ja puštam ono, uđi u vodu, desingerica. Ovo je bilo malo slom, okej, možda nisam trebao pustiti moju pesmu, ali nema veze. Onda ide Džala, brat. Evo ga, prdugic, desingeric. Ovo je ljubomoran, zato što nije on uspio da nas skemuje, ali nema veze. Tadžikistan, kako si ti završio u Njujorku? Ljubite, brat! Brat, bratu, kad bi ga pitao za pasoš, pobjegao bi lik. Nema vizu, 100% lik. A ovaj deo je mutovan, ovo je česa mutovan. A gdje je pljugica? Radić. Gdje je desingerica? Nema deo za desingerica. Nema deo, moraju da mutuje izgleda. Ladno je mutovo taj deo. Brat, dobro! Ja ovdje pevam malo NPC momenti. Iskreno, mnogo dobro bilo. E, čekajte, samo da vidimo kad smo završili vožnju. E, ovaj deo me najviše plaši. Au, blame sad. O, decim. Jo, plašim se, ovo flashbackovi mi se vraćaju. $20. I slušajte sad ovo. $20.
20 minutes. How much? Au, e! Kad je uzao kalkulator! Jaj, kad je uzao kalkulator! Ja sam, ja i Česa smo znali da je gotovo. Kad je uzao kalkulator, ja sam rekao, mama, please help me, mom. Samo sam bio u fazonu, jao, morat ću ozovem donatore da mi pomogu. $20, right? Yeah. Oh, ovo nije, I Česa je znao, čim je izvodio kalkulator, GG. Oh my god. Gle, šta radi, Ima koliko ćemo uzeti, nije $1. 20 minutes, okay. That's $9. Aaaa, ovo kad mi je izračuno. A ja ovako, buraz. Noge klecaju ovako. I čuješ ono izvuk, ono je tk, znaš ono iz crtanog, ovako. Au, razmišljao sam se da zapalim. Pazite, evo, iskreno da vam kažem. Da nije live-ovo Česa, ja bi uvatio sprint. Kao u Budvi kad sam bežao od taksija. Kuneam se. Pa, znam da imam sad ono pare, stvarno imam, mogu da platim, ovo nije mi problem. A ovo je seljačizam, ovo je bezobrazluk. Neću da mu platim iz principa, buraz. Iz principa mu ne bi platio tebra, jer ne može da ti uzme $180 za 20 minuta vožnje. Ježa, kako se kaže, ne znam ja, ona je izrek. Ne može, buraz, da ti uzme. Da nije Česa live-ovo, ja bi uvatio sprint kroz Central Park, a znate kako trči brat? Brat trči koji Usain Bolt, ne bi mi uvatio ovaj glupan iz Tadžikistana, znači ne bi mi stigao za 3 života. Znači, ne bi, možda li pedala, ali ja kad trčim, ne bi mi uvatio nikad, buraz. I ja bi uvatio štraftu. Pa makar me uhapsi ili postave, boli me on radi ilegalno, 100%, ja ću uradim ilegalno. Uradit ću ga na ilegalu, idem kroz Central Park, tebra, skačem u onu fontanu gdje su snimali Friends. I lik, kam izračun ovo. You said... A znate što je najgore od svega? Samo jednu stvar da kažem. Smiri se, kaže Mataja, mora da se smirim. Iznervirao sam se sad, brate, upravo si... Čekajte, samo da izmeditiram malo, sad si iznervirao, flashback mi se vratio. Znate šta je najgore od svega? Samo jednu stvar da kažem. Šta je najgore od svega? Što on nas nije skemovo. On nas nije prevario. On je nama pokazao cenu i mi smo prihvatili. Mi smo rekli okej. Nego ne piše lepo $1, nego piše onaj service fee. Ja ne znam šta to znači, buraz. Tebra, znači ne može da stavi information fee, razumete? Da nije live, ma da bi možda još bolje bilo da smo mu pobegli za live. Iskreno, ja mislim da bi me manje ljudi prozivalo što sam pobegao, a bi bio hype što sam pobegao, nego iskreno sad kad razmislim malo. Realno trebalo je da uvatimo štraftu, brate. A jebi ga sad, nema veze. Šamarčinu smo čak molili da mu lupimo. Ko je to rekao u chatu? Milan 88. Bukvalno. Trebalo je, jer gledao sam na TikToku, ja da sam save-ovo, to da vam pokažem. Čekajte da probam da nađem. Na TikToku sam gledao buraz i ribe neke su se isto vozile i lik im tražio fazon $270 i one su sa 270 posle sa svađom spustile na $60. Znači, bukvalno su se svađale slikom i rekle mu no, too much. I sad, Česa i ja smo mogli da se svađamo, ali brate, ja sam bio u fazonu, brate, ono, realno, da sam sačuo to. Znači, bukvalno su se svađali. Trebao sam, brate, da se isvađam sa likom i da ga iznapušam i da kažem, liče, znači, neću ti dati te pare. Ali, aj, nema vez. Realno, lepo nas je uradio lik. Evo, ovdje sam mu ja izvadio keš. Ja vadim, brate, keš. Če, koliko je? 20 times 9? Ti si oba. Brat naš. Jo, ja moram vidjeti komentare, ljudi, $180. Au, ja se smijem ovdje, ali iskreno, nije mi smešno. Ne da mu da... You have change? Yeah. Vrati kusur pičko, gledaj kako se smije lik. Jo, kak ga vidim, brate. A ići ću opet u New York, pazite šta vam kažem. Ići ću opet, a gledaj ovo, na bajsu mu piše good vibes. Pa je good vibes mater malo, a? A, ljudi, lagano puni smo ove. Inače, to vam je ljudi možda iz Bosne, 380, ma 100 ljudi, 100. It was very nice to meet you, it was great, right? Što sam mu ja ovdje pružio? Thank you. Još 300 je Lambo rent. I gledajte sad ovo, ovaj drugi nas odmah čeka. Ovaj nas je čekao odmah posle ovoga. Oh, we don't do anything.
Jovenas je čekao i on je slušao celu konverzaciju kao, ovo, ovi su neki retardi, sad ću ja i njih da uvatim na foru i to je to. Ili ko će nam proda se vozimo s nekim kočijama, ono, druže. Jedini konj u celoj priči smo ispali Česa i ja, razumeš? Znači, mi smo konji. Ne trebaju nam još konji, brate, nas vuku kočije. Ljubite, brat, ostavi nas na miru. Central Park, onda smo posle išli malo Central Parkom, iskreno ništa spec. Očekivao sam malo više od Central Parka, nije ništa lepo. Ovdje smo pričali s nekim crncima. Vidjeli ovu, brate, jezerce, ja probao da skačem, ovdje parkour neki, nije bilo ono ništa, wow, wow. Central Park kao Central Park je zanimljiv samo ako imaš po meni bajs, odeš provozaš se jer peške ti treba 2-3 sata, tako da ja bi Central Park ono, sljedeći put izbjegavao i Times Square bih izbjegavao u New Yorku, to ono, nema nikakve pointe ići po meni. Mislim, ono, cool. Ovo je lepo ogled u Central Parku vidjeti ovo, iza ove zgrade, to je bio gas, uf, vidi ovo iza što se slika. Ali sve u svemu, ono, cool, Central Park ništa spec. Ovaj dan je bio onako skemovo na slik, tu smo se malo smorili. Sljedeći dan, sad ću da, samo da popijem vodu. Sljedeći dan, ustajemo, idemo, išli smo do Brooklyn Bridge-a. Na Brooklyn Bridge-u, znači dolazimo peške do Brooklyn Bridge-a sat i po, ništa spec se nije desilo ovaj, u šetnji, dolazimo, a na Brooklyn Bridge-u znate kakva riba. Znači riba je ono zvonjevina, ja startujem, i kaže mi, a bukvalno, znate koliko je lako startovati ribe u Americi? Znači, prilazi mi i kaže mi, e, čao, baš si slatka, video sam te sad dok sam prolazio i pitam je si odavde. I ono, upadnemo oni ja tu u priču, ja ju uzmem Instagram, poslije ju se javim, ona me iskulira na Instagramu, to je druga priča, jebi ga, ono, bože moj. Ja je napisao malo NPC poruku, napisao sam ju u fazonu kao, ej, ja sam onaj lik sa Brooklyn Bridge-a, kao, kako si? Ono, neke NPC poruke, riba me iskulirala, ali, nema veze. Ali, u suštini svaki skoro dan nam je bio monoton u New Yorku jer ono, radili smo slične stvari, ništa nije bilo kao odmor, kao zanimljivo i onda dolazimo do Miami-a.